Pa imali smo dve nedelje pauze koje smo po meni dobro iskoristili da se oporavimo dosta teškog ulaska u sezonu. Imali smo mnogo nesrećnih okolnosti kada su povredi igrača u pitanju, tako da je situacija sada malo bolja, ne još uvek sjajna, ali malo je bolja u odnosu na ono što nas je sačekalo po završetku utakmice u Pančevu. Moram da naglasim pre nego što se osvrnemo na ono pre nego što budemo pričali o ovome što nas očekuje protiv Crvene zvezde, da je Javor u Pančevu odigrao hiljaditu prvenstvenu utakmicu u saveznom rangu takmičenja bez kup utakmica, bez prijateljskih utakmica i sa te strane smo mnogo ponosni na ono što smo deo ovakvog kluba koji već 30 godina je u saveznom rangu takmičenja, što u prvoj, što u Superligi Srbije, i ovo će nam biti protiv Crvene zvezde jedan jubilej, 1001. utakmica u saveznom rangu takmičenja, što je jedan podatak koji onako nije dovoljno možda ispraćen i sa te strane nam je onako u klubu bilo bitno da to saopštimo na ovoj konferenciji. Poznato je da ćemo nastupiti bez Gojkovića koji ima parne kartone, bez Bosića koji ima parne kartone, bez Mičića koji se povredio u ranoj fazi utakmice u Pančevu, Miletića koji će pauzirati još 2 i 3 nedelje zbog preloma rebara. Tako da smo sa te strane negde oslabljeni. Međutim, verujemo igrače koji će istrčati na teren protiv Crvene zvezde. Suvišno je trošiti reči o Zvezdi, apsolutni favorit u ovom meču. Međutim, mi igramo na svom terenu i ono što je veoma bitno da damo sve od sebe, da dostojno prezentujemo klub i da pružimo jedan jak otpor Crvenoj zvezdi. Opet kažem, Zvezda favorit. Međutim, ono što Javor krasi već godina unazad, to je da igrači Javora se ne predaju nikada unapred i da će sigurno sve od sebe. Da li će to doneti nešto, neki povoljan rezultat, vidjet ćemo, ali, kažem još jednom, verujem u igrače koji budu istrčali da će dati svoj maksimum u trenutku, što je najbitnije. Pa, atmosfera je odlična. Pobedili smo od poslednje dve utakmice i to je ono što me najviše raduje. Ja ne bih mnogo trošio reči od Zvezdi. To je jedan glavni favorit za osvajanje titule prvaka, ali najbitnije je da mi ulazimo u utakmicu rasterećeni. Posle dve pobede, šef je malo pričao o povređenim igračima, sigurno će nam oni nedostajati, ali mislim da momci koji istrče na teren, da im ne treba neki poseban motiv da daju sve od sebe. Očekujem pun stadion, lepo vreme i jednu lepu utakmicu. Ja se nadam da ćemo izvući neki pozitivan rezultat iz te utakmice.